A tvoja slika je na bilbordu, kaži mi koje je bilo tvoje prvo raspoloženje kada si video bilbord? Ja sam poprilično ushićen kada sam video bilbord. Možda zato što je slika dobro ispala, kada sam to pravo bilo. I naravno bio sam ponosan na sebi, to sam postigao u visinu od oko 3,5 metra. Kaži mi koliko je bilo teško popeti se na bilbord? Pa, s malo truda i rada, i naravno malo dobre volje, sve je moguće. Naravno, treba i puno vremena. A kako su reagovali prijatelji i roditelji kada su te videli? Naravno da su bili jako ponosni na mene, bili su srećni. Iskreno očekivao sam to, ali ponos je glavno. Kaži mi kako si gradio sebe kroz školovanje i da li si imao neki svoj poseban način rada? Kroz školovanje razvio sam se ne samo po znanju, već kao i osoba, to je ono najbitnije. A što se tiče načina rada, to je na internetu razne tekućenja. I sada ona, ti rešavaš pitanja i ti možeš kroz ta pitanja koja se inače o gradi osnovne škole, da dobiješ neke nagrade. I onda tako ponekad monotono učenje unosim neki takmičarski duh i tako ti dobijaš dodatnu volju za radom i postaješ uporniji. Da li su postojali neki predmeti koje si posebno voleo? Posebno sam voleo fiziku, pogotovo fiziku, a voleo sam i matematiku. Postoje ona latinska izreka ne učimo za školu, već za život. Sugestivno pitam da li je to možda bio i tvoj moto? Naravno da je poučen za ocene, a ne za sebe. Ono neće mi reći. Nalaziš se na svojoj životnoj prekretnici. Kako si je savladao? Savladao sam je, nadam se, dobro. Sada ću pisati o znači. A što se tiče fakulteta, vidjet ćemo u srednjoj školi. Otprilike znam šta hoću, ali nisam 100% sigurna. Kaži mi nešto o sebi van škole, šta voliš da radiš, imaš li neki hobi? Van škole, kao hobi, volim da pravim filmove, da snijam, pišem scenarij, montiram. Ne hoću da idem pošto znači, moram malo kući da postavim. Pišem karetsku selekciju, dobro do mene. I ovako je rekla, mi se bavim kod vas, mi se bavim. Tiče knjiga, volim neke pisce, ali generalno ne čitam. I za kraj mi kaži neku tvoju poruku ili želju koju imaš da poručiš drugima. Moja poruka svima drugima je biti uporan i moraš znati šta hoćeš da radiš. Jer ako ne znaš šta hoćeš, ne znaš koji ti je cilj, onda teže ćeš doći do njega.